Nepunih godinu dana grupa ljubitelja dvotočkaša svake poslednje subote u mesecu odvoza unapred određenu turu po centralnim gradskim ulicama. Vožnja je spora, u koloni, u skladu sa saobraćajnim propisima. Motivišemo ljude da više koriste bicikl i na kraju, kad nas bude još više, mislimo da će doći do izgradnje biciklističkih staza i traka, parkirališta za bicikle i slično. Julska vrelina učesnicima današnje vožnje nije smetala, čak kažu da se na biciklu lakše podnosi. Ono što izgleda svevremensko, a svakako smeta, jeste saobraćajna nekultura. Pogotovo kroz Mačvu ova sela nemaju signalizaciju, nema zvučne signale, tako da su ugrozili saobraćaj, ali biciklisti, ja mislim da je perspektiva i da će oni kao sport biciklizam da će ići napred. Osim što učesnici akcije Vozi ulice ukazuju na probleme koje vozači bicikala imaju, veruju da na ovaj način šire svest o potrebi zaštite životne sredine i unapređenju sopstvenog zdravlja. Pa evo, ovo je drugi put ove godine, počela sam prošle godine, ali onda sam se vratila u Novi Sad, a sada sam kod kuće, jednostavno imam vremena i mislim da, pošto već sedim kod kuće, mogu da učinim nešto i izađem iz kuće na tih sat i po i provozam se po gradu. Svako ko ima bilo kakav bicikl može se pridružiti ovoj grupi entuzijasta. Naredna vožnja zakazana je za 31. avgust u 11 sati, a polazak je kao i obično sa Trga šabačkih žrtava.